proći. Ja ću mi koja je Jelena, ja ne znam. Što je fura? Ouuu, javi kad raskinete dopadam. Danas testiramo poverenje parova ovde u Knezu. Znači, rećemo im da zamene telefon na 1 minut i smeju da gledaju poruke, smeju sve. Ako hoćete par 2 ovog klipa, zato što znam da će vam se svidjeti, lupite subscribe i na 100.000 subscribera ide par 2, tako da idemo u klip. Koliko dugo ste u vezi? 3 meseca. 3 meseca, okej. Da li verujete jedno drugome? Valjda. Valjda? Okej, ti? Pa da. Da, okej, recite mi ovako. Da li bi smeli da radite test poverenja, da zamenite telefone na 1 minut i da vidite ono, da li je sve okej? Pa da. Može, ajde. Samo da uzmem štopericu, ko će prvi da da telefon? Hoćeš ti? Ajde. Ajde. 3, 4, sad. Ajde. Da ćeš Instagram, okej? Ne znam, ajde. Okej, okay. Je li ima neko na Instagramu? Jelena, jesi to ti? Nisam Jelena. A nisi ti Jelena? Sam Jelena. Ko je Jelena? Ajde uđi. Čovjek, brat, svoj. Jesi mi ko je Jelena, ja ne znam. Znaš što je fora? Je to mi što tetka, jebim ti dan. Dobro, to moja tetka, ne znam. A to moja tetka, okej. Okay. Ne znam, ja znam sve ove ljude. A znaš sve? Ja idi Whatsapp, idi Whatsapp, brzo imaš. Koliko znam sve? Imaš još 24 sekunde. Pa dobro, i dalje sve ove ljude, znam, 20... osim babe Blagice, nju ne znam. Baba Blagice, pa verujem da je to baba. A možda i nije, brate, znaš, automehaničar, brate. Da, brate. Okej, okay, imaš još 10 sekunde. Ko ti je Crnogorka? Crnogorka? Milica. Jeba ti imam 20 Milica, dečko. Brate, Milica, Kristina. Aha, dobro, ne znam. Okej, okay, jeste ko vreme, sad on gleda telefon. Okej, okay, da vidimo. Kako ne zašifriš? E, čekaj, brate, čekaj. vidi, vidi. Lego. 3, 4, sad. Ajmo, gde ćeš prvo da uđeš? Ajmo da imam, brate, Instagram, okej. Okay. Ja sam najko na iPhone, brate. Okej, okay, da imamo da li ima neki ide. Uroš, to si ti? Kamo sreće. Kamo sreće, znači, ko je Uroš? Ima Ortak. Ortak, okej. Okay. Njega znamo, brate, ovo sve znamo. Čekaj, ili ima, ili ima neko? Ili ona malo krije bolje, jel da? Eee? Jel imaš ono sakriveno, brate? Na Whatsappu imaš to? Ma ima još. Arhiv. Ma ne moći ništa, brate. Idi, idi na... Idi. Ono što si ti dobiš... Imaš još 30 sim ljubite, brate. Idi, idi, imaš Whatsapp. Sajem da nađem Whatsapp. Imaš, gledaj sad, imaš ovde, idi skroz, arhiv. Znam, da. Dobro, nema ništa, arhivi, spasila si se, spasila si se. Spasila si, brate. On u noc, brate, fazno on čuva neke poruke ko će... Okay. Brate, žensko, žensko, ko da je žensko? Ok, imaš još 2 sekunde, 1. Nema, brate. To je to, što, bro. To je to. Kako ste zadovoljni? Očekio. Da, ti se očekio, ti? Pa... Ko je Milica? Jel si dalje pitaš? pa ja imam jedno 20 Milica, tako da može biti bilo koja. Znači, može biti bilo koja. Ili neka druga. Ok, ok, hvala vam. Koliko dugo ste u vezi? Pa evo ima jedno 2 dana, boga mi. O, 2 dana, znači ovo je ono, ovo je novi par, ok. Da li imate poverenje jedno u drugo? Da. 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 Okej, okay. Da li bi smeli da zamenite telefone na 1 minut i da vidite da li ima nešto se desilo s ova 2 dana? Hajde, kao, ja verujem da se ništa nije moglo desiti, ali ajde. Ko će prvi da da telefon? Ja ću. Evo, ona ti je dala prvi. A, okej, okay, okej. Okay. Okay. A čekaj, ja sad treba kao da gledam to. Znači, bilo šta možeš, bilo šta, bilo gde možeš da uđeš, vreme teče sad. Evo, ući ćemo na Instagram. Okej, okay, na Instagram, ide u poruke. Da vidimo, brate, evo ga, a ne, to sam ja. O, ti četova imaš u jednom danu. Strašno, ovo, ne, da vidimo. Ovo sve pre 3 sata, šta je ovo? Evo, ovo sve, evo ga neki Miloš. Miloš, ko je Miloš? To sve poruke, brate, slike. A nema internet, brate. I to sve slike, poruke. Kako se zove, pa evo, ne, mislim, evo, pa znači, samo šalju trenutne fotke, ne možeš da vidiš šta su pisali. Nemam komentar, brate, mislim, ajde, morat ćemo da razgovaramo o ovome ozbiljno. Kada... Morat ćemo da razgovaramo o Milošu. Ne. Što mu te storije, brate? Pa nema, pa nema ništa, brate. E, pa imaš Whatsapp, imaš Whatsapp. Imaš Whatsapp? Ne. Ne. Imaš poruke? Ima... Pa mislim... Imaš još? Imaš još 10 sekundi. Pa nema ništa da vidim, mislim znači, sve... Znači nećeš, misliš da je to to? Da, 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 nema šta. Okej, okay, okej. Okay. Znači on je malo pre vremena dao telefon. Evo, gotovo je. Sada ti imaš 1 minut, znači možeš da uđeš, evo, ti uče telefon. Šta god ti hoćeš. Samo sekundu, ja vidim se. 3, 4, sad. Okej. Okay. Ko je Matija, dobro, to je muškarac. Okej. Okay. Iva, jeste Iva? Ne. Nisi Iva, okej. Okay. A dobro, nema ništa s Ivom, nema ništa s Ivom. Spasio si se, vrate moj, gledaj vrata. Dobre, dobro, gledaj vrata. Dobro. Okej, ko je to? Ne znam. A čekaj, šta piše? Je... Ouuu, javi kad raskinete dopadam. Ouuu, ne, to, ne, to.
Ušao u chat i piše javi kad raskinete da upadam. To nije bilo. Pa koliko je to bilo? 3 dana. Pre 3 dana, niste tad bili u vezi. 3 dana. To sam je računao. Niste tad bili u vezi. Ne bi vam to sad nikad napisao. Tako normalno. Izupo sam te, brate. Imaš još 3 sekunde. 3, 2, 1, 0. To je to. Kako ste zadovoljni? Pa ja, kako se zove... Ti nisi zadovoljan? Ja, kako se zove, ništa nisam mogao da vidim, ja sam super, ja mislim da on ima poverenje u... A koji je tvoj komentar? Sve je okej. Why the fuck you lying? Sve je okej, dobro je brate. Dobro je brate, spasio si se, to je to. Koliko dugo ste u vezi? 3 mjeseca, brate. Da li verujete jedno drugome? Da. Pa, i te kako, naravno. Da li sad smete da zamenite telefone na 1 minut? Ti njoj daš telefon na minut, ona pogleda, pa ona da tebi telefon na minut i gledate šta god hoćete, jel može? Pa. Može, ajde. Pa može, ajde. Daj telefon, otključaj. Ti sačekaj samo štopericu da upalim. 3, 4, sad. Ajmo. Okej, okay, izađi, sorry, brzo. Uf, prošlo ti već 10 sekundi. X, evo ti ga, X. To je to, ajde. Poruke da vidimo da li ima neko poruka. Čak vidimo ovo sporije, pa tebe ko da ne zanima. Ili ima neka devojka? Nema. Nema? Ima. Ima? Ima. Čekaj, koja je devojka? Ima dosta. Ima dosta riba. Brat, samo muva ribe, jeli? Ali ne otvara poruke. A ne otvara poruke, ipak. Ne otvara kad se pre 5 sati, vjerovatno je s tom, je tako? Pa, uđi njega kao, pa naravno. Kraj moraš da još pojedemate. Slobodno uđi u poruke, smiješ sve da radiš. Smijem. Dobro, to je grupa. Imaš još 10 sekundi. Ajde, vred, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jel ima ima? Stani, to je to. Pazi, nisi se potrudila da nađeš. A ti si izvukao, vrate moj, svaki ti čast. Evo, brate. Okej, okay. Aj sad ti njemu daj telefon. Jedva ga daje. Aj sad, brate. 3, 4, sad. Ajmo. Okej, okay, Instagram. Čekaj, brate, polako, stani u mesto. Okej, okay, da vidimo da li ima neko na Instagramu. Čekaj, polako, da počitamo. Stefan. Ko je Stefan? Ko je Stefan, brate? Ko je Stefan? Brat. Brat, Nenad. Brat, samo došao koji je Stefan. Nenad, brate, Stefan. Ko je to? Nenad, srećan ti rođen. Dobra, aj, čestitela je rođen. Kao da je oprostim, a? To ti je ujak. To ti je ujak? Samir, aj. Ko je to? Samir. Mhm. Aj, ajde, blejmo, ti si. Dobro, njega odbila. Svaka čast. A vidiš? Okay. Vjerna ti je. Vredna, brate. Vidimo dalje, da vidimo koliko imaš sekundi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, ko je to? Opet. Stefan, ti baš voliš Stefana. To je to, kaj, ne smaš više gledaš. To je to, vrati telefon. Posle klipa da moram da pričam, da je vredi. Znači, moraš da pričaš posle klipa. Pa morat ćemo, da je vredi. Čekaj, je li ima nešto loše da je pisao? Pa za sad ništa, nego samo wow, tamo. E, znači ne smije ni to. Kao, ko si ono kao begi, ali tu možda ima neko. Okej, a ti? Sve okej? Jes. Hoćeš Instagram da ostavite? Srta njevica da donjete šta? Svi ga brzo zapratite, ti? Dani Crta i Jovana, zato sad baba. Koliko dugo ste u vezi? 2,5 godine, sutra. 2,5 godine? Okej, okay, znači vi ste ovdje najduže u ovome klipu, samo da znate. To da li verujete jedno drugo? Pa, prilično verujem. Da. Da li bi smeli da radite test poverenja, da zamenite telefone na 1 minut? Okej, okay, već vadi telefon. Zamenite telefone na 1 minut i smete gledate poruke, bilo šta god poželi sme da gledaš. Normalno. Može. Ko će prvi? Ajde, on ti daje. Okej, okay, čekajte sad, ajde ti prvo, da uključim štopericu, 3, 4, sad, ajde vidimo, gde ćeš prvo da uđeš? U galeriju? Galeriju. Okej, okay, ovo prvi put vidimo, obično ulaze na Instagram ili WhatsApp. Maco. Čekaj, što misliš da ćeš da nađeš u galeriji? Ne znam, ali galerija je prvo mjesto gde treba da gledaš, tako nešto. Vidite kako zna, vrat. Još jedan. Šotove možda. Šotove, to. Aaa, vidite kako se, to ni ja nisam znao. Da. Jajka, pa i ne posjeduj ih nešto. Okej, okay, ođe se u poruke? Pa mogu. Okej, okay, ide na WhatsApp, okej. Okay. Na WhatsAppu nema ništa, a? Pa nema, evo neki pas ovdje. Pas? Da. Okej. Okay. Ne znam čiji, ali kao neki pas. Nema, znam je na pamet. Znam je na pamet da ne moram da gledam u njen telefon. Ali. Ali ostalo ti još 6 sekundi. 5, 4, 3, 2, 1. To je to. Svaka čast. To je to. Aj sad ti, samo da ti uključim alarm, samo sekunda. 3, 4, sad. Grupni okay. Chat drugara, pazi. I sad tu može se naći svašta nešto zanimljivo. Okej. Instagram, idemo. Ona zna da gleda. Grupa, vidi. Okej, okay, ima nešto zanimljivo?
Pa ima svašta nešto cringe, da ti gažem, ja. Zašto nešto cringe? to je to. Znači, misliš da je taj chat ono kao najbitnije da se gleda? Da. Okej. Okay. Suštinski. Onda, da ide seći? Sa, mislim, nema ništa zanimljivo. Brat, nema stvarno ni jednu devojku na WhatsAppu, znači ni jednu devojku, bukvalno. Poruke. Poruke mogu. Ona se više trudi da nađe. Pa vidim. Vidiš? Ništa, nešto, sve poslovno, banka, ovo, ono, pa dobro, mislim. Okay. Nije to loše, da ti kažem ja. Imaš još 17 sekundi. Ne, messenger, ista priča, znači grupni chat, futbal i drugo. Okej. Okay. Dobro. Znači dobro. Messenger, 5, to je 5, 4, 3, 2, 1, 0. Znači, da vam čestitam, pošto ste vi prvi par koji ono ništa bukvalno nije našao. Znači, svaki par je do sad nešto našao. Zabrinjavajući. Zato jeste malo, zapravo zabrinjavajući. Zato jeste 2,5 godine u vezi, tako da svakam čast. Hoćete možda Instagram i dostavite? Po strale sa 3 e i donjem crtu. Oblaković SS. Svih brzo zapitajte.